Udruženje Zvončica je nastalo 1992. godine u vreme kada je bilo jako malo udruženja pacijenata. Ali zašto smo jedinstveni? Nismo jedini, ali zašto smo jedinstveni? Jer smo jedini koji smo u bolnici. Znači, udruženja pacijenata imaju svoje prostore gde god, ali mi smo jedini ovde u bolnici i to sa razlogom, zato što smo mi bili, tako da kažem, partneri u izgradnji i dan danas, posle 14 jednog inovativnog projekta, to je roditeljska kuća. Roditeljska kuća zapravo je objekat koji svuda u svetu postoji, organizovan od strane ili udruženja roditelja, nekih fondacija, humanitarnih, ali da se obezbedi smeštaj porodicama i deci koja žive daleko od bolnice. Obzirom da lečenje raka kod dece traje više od 2,5 godine i nekad i mnogo duže, neophodno je da ljudi imaju bezbedan smeštaj. U suprotnom, deca su ili non stop na bolničkom odeljenju ili su roditelji prinuđeni da iznajmljuju stanove, što znamo da jako malo njih zapravo može. Tako da nekako uvek mi kažemo bolesti siromaštva idu ruku pod ruku, zato što ljudi zaista osiromaše tokom tog lečenja. Lekari i sestre leče i neguju našu decu, ali oni ne žive sa njima. Naša deca žive sa nama, roditeljima, i mi znamo šta njima treba, osim leka. I zato su udruženja roditelja vrlo dobrodošla u svim zdravstvenim centrima širom Evrope i sveta, da upravo popunjavaju sve te praznine koje se ne odnose isključivo na medicinsko lečenje. Ovde postoji zapravo 12 četvorokrevetnih apartmana, ali 4 apartmana su za potrebe bolnice, za lekare koji dolaze iz unutrašnjosti ovde na specijalizaciju i za neke dežurne lekare. Tako da je nama ovde na raspolaganju 8 apartmana, to naravno da nije dovoljno. Tu borave dete koje se leči u pratnji jednog roditelja. Tako je bilo na papiru. U životu je to bilo drugačije, da je cela porodica ovde. Znači, kad su školski raspusti, kad su druga deca iz porodice slobodna i sve, da budu što manje ta naša bolesna deca izolovana od svoje familije. To je jako, jako važno. Njima na raspolaganju je ovde, naravno, trpezarija, kuhinja, vešernica, ogroman dnevni boravak, igračaka ima 1.000.000 za svaki uzrast, čak i za one za koje kažemo da su deca, više nisu deca, ali imaju 17-18 godina. Ono što mi kao udruženje njima konkretno pomažemo, bolnici pomažu na taj način što kompletno brinemo o samom objektu, tako da bolnica nema nikakva ulaganja. Sve što nama treba ovde od krečenja, održavanja higijene, sve je to u vidu donacija. A porodicama pomažemo tako što se trudimo takođe iz donacija da im obezbedimo što više hrane, sredstava za higijenu, ličnu kuću, sve što treba, školski pribor, igračke, da oni što manje troše onaj svoj budžet koji imaju. Tako da, zahvaljujući brojnim donatorima, građani u stvari, znate, mi smo napravili jednu akciju koja još uvek traje, napisali smo spisak šta je to što je potrebno. Vlažne maramice, papirnate maramice, tečni sapun, onako, sve smo napravili jedan lep spisak da svako može da donese ili po jedno ili već više, koliko ko može, ali da se svako oseti vrednim i da je nešto nečim doprineo. Pre podne, znači u radno vreme, oni imaju svoj posao, a to je da idu ili u dnevnu bolnicu, ambulantu ili na odeljenje, da primaju svoje terapije, da već rade svoj posao zbog čega su ovde. Nakon toga oni imaju jedan još važniji posao, a to je da se igraju. Jer igra je dečiji posao. Svako od nas ima svoj, a ovo je njihov posao. Igra je jako važna. Nije to samo ubijanje vremena, jer kroz igru se, evo tako da kažem, i leči duša. Kroz igru se prevazilaze razni strahovi. U svetu postoji jedna profesija, čak i ne mogu ni da prevedem, ali zovu se, mogu da budu i psiholozi, ali zove se Child Life Specialists. To su posebno obučeni ljudi koji pripremaju dete za intervenciju kroz igru. Jer vi ćete sa nekim koji je tinejdžer ili malo mlađi ili školskog uzrasta, možete da razgovarate. Šta ćete s detetom od 2 godine ili 1,5 godina?
čeka ga teška intervencija, vađenje koštane srži, vađenje likvora iz kičme. Mislim, čak i ne moramo tako daleko, dovoljno treba da se uzme krv. Samo toliko. I oni kroz igru ih upoznaju šta će im se raditi, kako će im se raditi. Zatim, nakon toga, oni imaju mogućnost da istresu sve svoje stresove na istim. Imali smo mi od jednog velikog medu koji je bio izboden, Gospode Bože. Jer bukvalno dete koje ne može mnogo da priča, ne može verbalno da iskaže, ali je pokazalo tako što je kobojagi špricem bockalo tog medu. I to je jako potrebno. To je u celoj nezdravoj situaciji vrlo zdravo. Roditelj kome je saopštena dijagnoza maligne bolesti kod deteta ne želi da čuje ništa drugo nego da je to greška. Prosto nema tu utehe. Ja često kažem da nema lepog načina da se saopšti loša vest, ali postoji mnogo tehnika i veština i načina da se ublaži pad od tog stresa. Znači, nekad neko doživi stres, da ne mora još i da tresne i da se ugruva, ali bukvalno. Vrlo brzo roditelji stanu na svoje noge, jer znate šta, nismo mi roditelji bitni, bitna su deca, ne fali nama ništa. Oni su bolesni. Pa i ja, moj sin je lečen i izlečen od leukemije pre 30 godina. Ja sam to prošla i znam. Ja sam tu da njemu pomognem. Ako ja sedim i plačem, ja nikom ne pomažem. Mogu još više da ga uplašim. Tako da, jako je važno da roditeljima se pre svega ukaže na to da nisu sami. Znate, ja kažem, mi se ovde znamo 5 minuta, ali se već bolje razumemo nego svi tamo najvoljeniji kod kuće, jer ne znaju. Ta podrška u prvim danima je neophodna. Zatim, sistem pružanja informacija. Ne možemo mi smo svi različitog obrazovanja i prosto ne razumemo sve, a nekad i što bi razumeli od straha ne razumemo i ne čujemo. Jako je važno da sve što se roditelju govori, da se govori jasno, razumljivo, jednostavno i kratko. I moram da pohvalim naše lekare da bar u poslednjih 30 godina su jako lepo naučili da pričaju sa roditeljima, da oni posle tog razgovora da im je jasno. Znate šta, ono što je najvažnije, zašto su svi oni oduševljeni? Koliko god je ovde lepo, ali nije lepota, nego ovde im niko ništa ne radi, nažao. Ovde lekari ne dolaze, ovde sestre ne dolaze osim onako. U stvari se ovde osjećaju bezbedno. Ovo je jedino mesto u bolnici gde oni mogu da zatvore vrata za sobom. Jer su uglavnom stakleni boksovi, sve se vidi. Ovde imaju svoju sobu, svoje kupatilo, mogu da zatvore vrata, da imaju tu intimu, kako roditelji, tako i deca, pogotovo ovi stariji. Tako da je, ja kažem, ne mora ni da je lepo, samo da imaju tu bezbednost, tu sigurnost, to je već dovoljno. Prvo da ne smemo da ih lažemo. Drugo, ako je dovoljno dete odraslo da postavi pitanje, onda je dovoljno odraslo da mu se odgovori. Naravno da treba da znamo kako, nije uvek jednostavno, jer su pitanja, na primjer, hoću li umreti? Kao roditelj ne smeš da ga lažeš, a nekad ne znaš, naravno, uglavnom se ne zna, a nekad se zna. Zatim, deca, za razliku od nas odraslih, mnogo jednostavnije prihvataju život, kako život, tako i smrt. Deca nemaju te probleme koje mi imamo. Nas brine budućnost. Oni o tome ne razmišljaju. Njih brine sadašnjost. I što se vrlo često dešava, i zato i ukazujemo roditeljima, dovoljno je detetu što je bolesno. Ne treba još i da brine o roditelju. Tome nas deca uče. Iskrenost, otvorenost, jasnost i ne praviti dramu tamo gde je nema i šta će biti sutra ne znam, ali ajde da vidimo šta možemo da ulepšamo danas. To je jedna od najvećih lekcija. Ono što bih morala da je pohvalim zaista, to je Evropski parlament finansira jedan projekat višegodišnji koji se odnosi na, u stvari, edukaciju i na konsultacije. Jer je ideja da ne treba da putuje dete, već informacija. Ne mora dete da putuje u Nemačku kod nekog lekara, ako može naš lekar da pošalje tom ekspertu
sve što treba za to dete, da dobije savet šta i kako i da svako sedi u svojoj kući. Nije to samo ušteda para, to je ušteda i vremena i svega ostalog. Ja bih jako volela da se taj način komunikacije i konsultacije da bude na svakodnevnom nivou kod nas, generalno. Volela bih da roditelji imaju pristup tome, da roditelji znaju da je njihov lekar se konsultovao sa ekspertom za tu određenu dijagnozu i onda su ljudi mirni. Znate, ključna reč je poverenje. To poverenje zlata vredi. Tako da bih ja jako volela da se prednosti Evrope koje nam se nude nam se da se više iskoriste.